Kad nisi ni u šali, ljubavi sa mnom probala. Uvijek si neke odlikaše, kraj sebe kod cuke vodala. A ko sem Boga zna, kada gvožđe postaje grožđe. A ko sem Boga zna, odakle to i kako dođe. Kad si rekla da me voliš, da li si budna ili spavaš, imaš li pojma gdje sam sad? Da li ti šta je znači ako čuješ da dolazim u tvoj grad? Kad si rekla da me voliš prvi put, kad si rekla to, da ti tijelo gori kao što nikad nije gorilo u. Kad si rekla da me voliš prvi put, kad si rekla to, kad si rekla da me voliš. I sad bi svi jezici rekli, zašto Petre nisi više pevao u Zagruzi? Klasika. Da? Da. Jel te pitaju to non stop? Da, to me pitaju non stop. Što nisi pevao više, što nisi bio aktivan, što si nisi... Budalisao, što nisi ovo, što nisi Budalisao, ovo? Jeli? Da. A šta si trebao, kako da si budališ? Pa nije, znaš kako, ja sam napolju malo drugačiji i onda malo sam tamo bio stegnut, pa onda budališ nisam... Budališeš se napolju, jeli? Ma, dobro, ostale su neke tvoje pa, putne izjave, zahmuri, pogledaj. Polje, trči, livadu bit će puno ti bolje. Cveća, jeste. Ali vidi, ja ti, sijaj. Da ti kažem, oni su se smijeli, ali ja sam te tada razumjela. Ja stvarno tako... Eto, vidiš. Stvarno, ja tako zamislim... Polje, livadu, trči. I bude ti bolje. Pa ne, generalno, bude mi, stvarno mi bude bolje. Pa da, treba razmišljati pozitivno na sve stvari i onda ti bude lepše. Budališe što u prevodu. Tako je, da. Dobroveče, kako ste? Odlično, hvala na pitanju. Tako mi delujete, ali moram da pitam pogledalaca. Odlično, odlično. Šta radiš u slobodno vrijeme? Šta radiš posle Zadruge 5? Pa u slobodno vrijeme, meni je slobodno vrijeme. Slobodno vrijeme nastupam, znaš kako. Tako je, nastupam, da, u slobodno vrijeme, tako da mi to uglavnom slobodno vrijeme. Nastup, pa onda nešto rad oko studija, malo muzika, svašta nešto, malo sport, malo i sport. Jel ima više nastupa posle Zadruge? Pa ima, ima. Naravno, radim ono što kaže, pun gas nestajem i nadam se da će tako i ostati. Pitaju te ljudi i dan danas za Zadrugu, kako ono dan, je, stvarno Miljana onako, kako da, recimo? Dan danas mi pitaju non stop kad me vide, tačno znam na pamet 10 pitanja koje će mi pitati unapred. Jeli? Da, 10 pitanja unapred. Kako u Zadruzi, jel namešteno, jel ovo, jel ono, da, jel namešteno, jel ovo, jel ono, polako ljudi, onda svima moram na te nane da objašnjavam iz početka sve. Da, a od kad si sa kolegom gitaristom, kako bi ime ubiđeš sad? Dane. Dani? Dane. Da. Dane. Dane? Pa da ili ne? Yes, no. Okay, yes, no. Yes, no. I Petar Vasić večeras sa nama. Od kada ste vi zajedno uopšte kao grupa, band, kako se već oslovljavate? Dane, ja se znamo od srednje škole. Znači ima nekih 10-12 godina, tako nešto. Mi smo zajedno svirali u školskom bendu. U školskom bendu smo svirali zajedno. Pa smo se onda malo rastajali. Onda on na neki svoj put otišao, ja na svoju stranu. Pa smo, i kada ste ponovo sad, sastali? Pa smo se ponovo sastali sad skoro. Čekaj, zašto Dane nije ušao u Zadrugu? Da, pa i ja se pitam, i ja se pitam. On bi baš bio za tamo ono zanimljiv. Ja. Dovoljno mu ime kao Dane. Dane, da. Hoćeš da. Mi reći kako se zoveš, Dane? To je realno. Prati se ona i već krene sukob. Dane, pratiš ti Zadrugu. Jesi pratio makar Petra dok je bio tamo? Samo njega malo. Samo njega. Neke ove highlightse što si... E, pa večera ćemo gledati upravo, da, highlightse i one najzanimljivije situacije, pa ćemo čuti i tvoj komentar kao neko ko možda nije najredovnije pratio. Biće nam svakako zanimljivo da čujemo kako ti gledaš na sve to što se dešava trenutno tamo. Petar, ti svakako pratiš u toku si, iako nećeš šalju ti ljudi. U toku sam, da, u toku sam. U toku sam. Ko ti je možda nekako privukao pažnju od Zadrugara? Novik sad, Bilal je tu napravio ozbiljnu priču. Da, onaj mali što je sa Majom. Sa Majom trenutno. Pa da, on je mi nekako ono, zajebant lik, vidi se ono, zna šta hoće i to je to. Sad što je jebiga uleteo s Majom u tu neku... Malo hoće, malo neće. Malo hoće, malo neće. Malo da, malo ne. Malo se zeznuo što je zagrizao to ono s Majom. Čekaj, da li se zeznuo ili misliš da je možda čak i namerno izabrao Maju? S obzirom da, ja mislim da nema neko na Balkanu da ne zna ko je Maja i kakva je Maja. Pa vidio, moguće to, vrlo moguće to. Da se namjerno zakačio za nju, radi je to što kaže ono kadra ili kako već da ga nije ljudi primete. Nije namjerno to je Maja danas. Svidio, baš je bila naložena Maju.
toliko da Maja je rekla teško 10 sekundi da može sa njom. Tako da, to je to, ja mislim. Pa eto, onda znači... Naložen je sigurno eto, na Maju. Eto, vidiš, 100% je onda odlepio za njom. Odlepio je za njom. Eto. Dobro. Kaže, ona, ja pa se moguće. Pomerim, znaš, kaže, ja se pomerim i već gotovo. Gotovo, a? Plakala je danas. I juče isto. Bilo je teško gledati. Nisam ispravila. Pa zbog tih 10 sekundi. Ali ajde vidimo prvi highlight, onda ćemo to komentarisati sa našim gostima. I to nije sve, nismo večeras samo Dane, Petar, Ana i ja, već imamo još jednu sjajnu gošću, ali sve to nakon prvog highlighta. Vi već sad zovite na 0677 300 300.